Danas je kao bomba u medijima odjeknuo snimak tuče glumci i reditelja Dragana Bjelogrlića i reditelja Gage Antonijevića. Glumcu Draganu Bjelogrliću, koji je u hotelu u Nišu napao reditelja Predraga Gagu Antonijevića po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva, određeno je zadržavanje do 48 sati zbog nasilničkog ponašanja. Bjelogrlić je optužen da je prebio Predraga Antonijevića dok je sedao u separeu, a snimak prebijanja ubrzo je osvanuo na društvenim mrežama. Sada se uživo u dnevniku televiziji Pink pojavio Gaga Antonijević sa vidljivim porlivima i modricama po licu. Sve te priče o tome da sam ja njega provocirao i izmislio policiji na saslušanju da bi opravdao ono što je uradio. Apsolutno nikakav kontakt nismo imali. Kada se vrati kamera 2-3 sata unazad, jasno se vidi da sedimo ja iza jednog, on iza drugog ugla. Nikakve komunikacije nije bilo, rekao je Antonijević. Kako dode, to je bilo mučko i podlo delo, jer je on sedeo okrenut na suprotnu stranu od one sa koje je došao i nije video Bjelogrlića dok mi je prišao. Kada sam krenuo sam da se okrećem, mislio sam da je konobarica, on je imao belu majicu, a ona belu košulju i direktno sam popio pesnicu bez jedne reči. Nisam mogao da ustanem jer je to bio nizak i mek kauč, bio sam kao vreća za udaranje. On je potpuno razularen, udarao po meni koliko je stigao, govorio je svašta i pretio. Naveo je Antonijević i naveo šta smatra da je povod napada. Ima više povoda. Ima ta jedna situacija u tužilaštvu za korupciju gde sam ja iznao dokumentaciju javno, gde je on meni nudio mito javno što je slao, a drugo je film Dara gde je on organizovao javno i kolege protiv tog filma, rekao je Antonijević. Bjelogrlić je na saslušanju izjavio da je u prolazu udario Predraga Gagu Antonijevića, a prema nezvaničnim saznanjima medija, glumac je navodno bio pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Milan Petrović, advokat Dragana Bjelogrlića, rekao je da će saslušanje u tužilaštvu biti održano sutra i da će nakon toga dati izjavu. Rekao je da za sada nisu preduzete nikakve mere i da glumac nije iznao odbranu.